Pozdrav svima, radimo površinu. Izračunati površinu trapeza čije su osnovice 24 cm i 10 cm, a kraci su 13 cm i 15 cm. Dakle, crtamo skicu trapeza. Imamo osnovicu A24 i imamo osnovicu B10 cm. Imamo da je jedan krak 13, a drugi 15 cm. Treba da odredimo površinu. Površina se izračunava kao A plus B kroz 2 pa puta H. Ja imam A i B, dakle to su osnovice, tako da ovaj prvi deo mogu odmah da izračunam, a ono što mi treba jeste visina. Dakle, visina je pod znakom pitanja. Hajmo da vidimo, vraćamo se na skicu i gledamo šta možemo da uradimo. Nacrtat ćemo visinu H. Ovde mogu da obeležim, dakle, nacrtat ćemo obe visine. Neka bude ovo x, ovo neka bude y. Dakle, to nisu iste dužine zato što su nam kraci različite dužine. Tako da moramo da ih obeležimo različitim slovom. S obzirom da kad povučem ove visine, odavde do ovde će mi biti b, odnosno 10 cm, ja ću ovo y da izrazim preko x-a, odnosno y ćemo dobiti kad od cele dužine, dakle od cele ove dužine, oduzmemo ovo b i oduzmemo x, odnosno odavde ću imati da y jednako 14 minus x. Dakle, to mi je bitno da izrazim preko x-a. I šta ćemo sada uradimo? Možemo da tražimo h i preko ovog pravouglog trougla i preko ovog pravouglog trougla. Dakle, visina je ista i jedna i druga, tako da ću imati s jedne strane da je h na kvadrat jednako, s obzirom da je ovde hipotenuza 13, bit će 13 na kvadrat minus x na kvadrat, a sa druge strane imaću da je h na kvadrat jednako, ovde je hipotenuza 15, pa ćemo pisati 15 na kvadrat minus y na kvadrat. I samo ću izjednačiti ove dve. Dakle, imam da je 13 na kvadrat minus x jednako 15 na kvadrat minus y, a umjesto y, da bismo dobili samo jednu nepoznatu, ja ću pisati 14 minus x pa sve na kvadrat. I sad samo da rešimo ovu jednačinu. 13 na kvadrat je 169, ovdje sam ispustila na kvadrat, 169 minus x na kvadrat daje jednako, 15 na kvadrat je 225 minus, ovdje moramo u zagradi da radimo kvadrat binoma, 14 na kvadrat je 196 minus, dvostruki prvi puta drugi, 2 puta 14 je 28x i plus x na kvadrat. Dakle, ovo je formula za kvadrat binoma. Ajmo da vidimo, oslobodit ćemo se te zagrade, ovo ćemo samo prepisati. Dakle, ovdje imam minus 196 plus 28x minus x na kvadrat. Ovo minus x na kvadrat i minus x na kvadrat, s obzirom da su sa suprotnih strana, možemo da skratimo. Pa mi ostaje 169 je jednako 225 minus 196 će biti 29 i plus 28x. Odavde imamo da je, sad ću ovo 29 da prebacim na ovu drugu stranu, pa ću imati 169 minus 29, to je 140, da je jednako 28x. I odavde dobijem da je x jednako 140 kroz 28, odnosno dobijem da je x jednako, ovo bi trebalo da je 5, dakle 5 cm mi je x. I sad se vraćam u jednu od ove dve Pitagore, ajde koristit ćemo ovu prvu, pa ćemo imati da je x na kvadrat jednako 13 na kvadrat minus x nam je 5, 5 na kvadrat. X na kvadrat će biti 169 minus 25, h na kvadrat je jednako 169 minus 25 je 144, h će biti koren iz 144, odnosno dobijem da je h 12
cm. Dakle, već smo našli H, imamo A i B, imamo sve, možemo da računamo površinu. Dakle, P će biti jednako, A nam je 24 plus B nam je 10 kroz 2 i puta dobili smo da je H 12. Ovo 2 i 12 ćemo skratiti, ovdje ostaje 1, ovdje 6, ovo moramo da saberemo, 24 plus 10 je 34 puta 6 i odavde dobijem da je P jednako, 6 puta 4 je 24, 4 pišem, 2 pamtim, 18 i 2 je 20, dakle 204 cm kvadratnih i ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!